Jedan od najznačajnijih projekata koji su Pirotu trenutno realizuje rekonstrukcija crpne stanice Berilovac. U toku su zemljani i građevinski radovi. Koliki je obim posla, najbolje govori podatak da će u buduće postrojenje biti ugrađeno više od 180 tona armature. Ono što je najvažnije je da je ova investicija blizu 1,5 miliona evra, da je dosta važna, fundamentalno važna za vodosnabdevanje našeg grada i kao što vidite ovde će biti ugrađena i nova oprema, novi filtri. Imali smo ranije u proteklom periodu nekad problema sa mutnoćom vode u slučaju velikih padavina. Ja sam siguran da će izgradnjom ove, mogu slobodno reći, fabrike vode svi ti problemi biti otklonjeni i da će Pirot, kao što je i do sada imao zdravu, kvalitetnu pijaću vodu za ceo grad, imati to i u budući. To nam je cilj, to je završni projekat koji radimo zajedno sa KfW bankom. Kao što sam rekao, vrednost je negde oko 1,5 miliona evra. Vidite da je ovde angažovano negde oko 30 radnika, da se radi po lepom vremenu, ali ima i dosta problema sa visokim nivom podzemnih voda, sa nekim nepredviđenim okolnostima u projektu, ali ja se nadam da će to sve biti završeno kako treba. O tehničkim detaljima govorio je direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacije Zoran Nikolić. Pored građevinskog dela, crpna stanica Berilovac dobit će i najsavremeniju opremu. Moramo da napravimo rezervoar vode koji do sad nismo imali za ispiranje filtra, taložnik, znači kao što ste videli, potpuno rekonstrukcija same crpne stanice, ugradit će se novi filtri, umjesto postojećih 8, bit će sada 9 novih, ali sa mnogo većom površinom, pa će time i efikasnost filtriranja vode biti mnogo bolja. Naravno, ispuna samih filtra će biti potpuno drugčija, tako da se nadamo da će sve to doprineti da eliminišemo onaj veliki problem koji smo imali, možda jedini koji smo imali kada je u pitanju vodosnabdevanja, to je povremena mutnoća koja se javlja kada su velike kišne padavine. Naravno, predviđena je i određena tehnologija, dodavanje aluminijum sulfata u slučaju većih mutnoća kako bi ta efikasnost filtriranja bila što veća. Uz sve ovo, govorili smo do sada o zemljanim betonskim radovima, bit će urađena i potpuno nova mašinska oprema, znači nove pumpe, bit će sve automatizovano, praktično na svakih nekoliko sati filtri će se automatski ispirati. Tako da je ovo stvarno velika i poprilično složena investicija. Izvođač radova na rekonstrukciji crpne stanice Berilovac je preduzeće Jedinstvo iz Užica, a nekoliko firmi iz Pirota su podizvođači. Zbog problema oko podzemnih voda, rok za završetak radova po projektnoj dokumentaciji 31. decembar biće malo probijen. I pored složenosti posla, sve dok traju radovi, Pirot neće imati problema sa vodosnabdevanjem.